Bio onaj što pjeva trebaš mi, kak se zove taj, Darko Filipović i on je bio. Da, da. Trebaš i onaj Joca Stefanović. Ona mi je srce slomila. Ona. Gunđeš u bradu. Ajde, ne sere novo staje, ne glumi. Neću bre, zakla sam ti subrata, mi se skloniš. Ajde, ja pomogni mi da vradim jebote životanje. Zakla sam ti subrata, kraj, doviđenja, prijatno. Ne. Što si tako bezobrazna? Čuješ? Zato što si ti divan. A što sam ti ja, ne razumijem? Ništa. Ajde, ne sere, nego kreni. Ja sam ti se zaklela u brata. Ajde, dobro, zapamtit ćeš kad ću ti više kuvao, kad sam ti bilo što uradio izjutra. Jer ja tebi sve što ti god potrebno učinim i spremim. Ja tebi nisam rekla da mi je teško, ti odmah hvataš na to da je meni teško. Dobro, hvatam na to, da. Sad ti, jel ti umro neko pa tako si, ne razumijem. Doviđenja, prijatno. Jel ti neko umro pa si tako te fore? Doviđenja, prijatno. Dobro, ja neću stavno da... Nemoj ti da brineš za moje fore, brini ti za tvoje fore koje perfidno radiš preko mene. Brini ti za te fore. Koje more fore ja perfidno radiš? Kod perfidno radim ja fore, tako ti. Bože, boleština ove, majko. Kako je ova mala, brate, bolesna, totalno. Dobro, ovdje je baš ono, haj, haj, haj.